Ja sam sed, ja sam se razumemo sed, ali ja ću ono Žika Todorović foru kao malo izvučem pramenu i to pa se sakriju. Andrija Kuzmanović, nadimak. Bomba, gandža, karnevale, debeli. Kamera ide. Ton ide. 2, 6, 5, 32, 3. Da li pamtiš više lica ili imena? Više pamtim lice. Baš pamtim lice. Nekad kažem da Bija plače za mnom koliko pamtim lice i znam da ljudi nekad kad mi se jave na ulici kažu ma ne sjećaš se, rekao verujem da se sjećam, samo ne znam odakle. Ali to nije stvarno fraza, nego stvarno se sjećam lica baš bolesno tačno. A reci mi, glumci i memorija, to je posebna jedna vrsta, kako bih rekla, tehnike. Da li ti na neki način bilduješ svoju memoriju i da li koristiš možda neki suplement tipa ginkgo biloba? Ne, kurkuma je tu dobra, dosta. Za sad sam i dalje, smijem da kažem, u treningu sa memorijom. Neka stara tehnika glumaca, znam da je Đuza i Pera Kralj ovde, koje sam imao priliku da upoznam na svoju sreću, vežbali su tako što su politiku učili na pamet i propitivali jedan drugog, da. Ja nekad koristim sada onu prvu stranu, verovali ili ne, iz Politikinog zabavnika i mogu za nekih 6 do 7 minuta da zapamtim celu stranu i sa nekom tačnošću od 75 do 92% da ponovim sve što sam pročitao u roku pre 5 minuta. Da li postoji neka pesma koja ti je ušla u glavu, a znači da tu uopšte nisi planirao i da ne možeš da je se rešiš? Pa, svašta mi je nešto. Meni je trenutno The Singerici Tik Tak ide manijak. Ne znam, znaš šta... To sam čula iz nekih kola i to je sada u mojoj glavi i ja bih želala da ti to prenesem. Ajde, molim te. Jesi već ili si hoćeš da mi otpravi? Već sam. Pa znaš šta, postoje neke stvari, nemam slušam sve. Stvarno slušam sve i kada smo radili film Tomu, ja sam onda ih prvo pitao, stvarno sam slušao svašta, jer sam trebao da igram menadžera koji je bio u tom trenutku morao da proda sve. On mora da proda sve i sad sam nešto pustio i pritom ja u kolima volim, uglavnom kad ne pijem volim da slušam narodnjake, što je jako zanimljivo, to sam provalio sebe, jer valjda onda čujem sve. Mislim da smo mnogo te narodnjake zloupotrebili po kafanama, da je toliko više to izlizano da to više ne postoje, te pesme ne postoje, pa majke mi. A da li mi je ušlo nešto u glavu, ušla mi je skoro neka pesma, da naruči pesmu sa imenom mojim, da, to mi je negdje na radiju bilo. Ali ima mi neki dobar bit, čim se setiš nečeg ima nešto što te tu intrigira ili triggeruje, kako god. Dan na planini u prirodi ili dan na salašu sa tamburašima? Joj, gde me nađe? Pa vidi ovako, u trenucima kada ne konzumiram alkohol, sigurno planina i svež vazduh, a u trenucima kad je neko treba da se proslavi nešto i to, misli, sad sam otkrio toplu vodu, konkretan sam odgovorio, ali salaš tamburica. Da li ti možda razumeš koncept generacije X, millennialsi i Gen Z? Ja nemam pojma šta je to, iskren da budem, i znam da se ljudi nazivaju tako po gradu, ali ja stvarno nešto ne učestvujem u tome. Ne kažem da ne trebaš stalno da se upgradeuješ i da moraš da uvotiš korak sa generacijom. Vidim od starih kolega, da ih ne imenujem sad, nek bude recimo Mira Karanović, stalno ubacuje nešto moderno i u svoju glumu, i u svoje ponašanje, i u svoj outfit, i u sve, tako da je, smijem slobodno za nju da kažem da je vanvremenska i od nje treba to učiti definitivno, ali to što si sad rekla, te sve nazive, ja stvarno ne znam šta je to. Dakle, da zaključimo, ne znaš kojoj generaciji pripadaš? Ne. Primetila sam da nemaš apsolutno nikakvu uzrečicu. Da li je to stvarno tako ili... Nije to tako, to sam jako istreniran. Da se ne lažemo, jako sam istreniran. Imam slušaj, pazi sad ovo, krađa neke priče koje ne postoji. Znaš, imam taj neki moment, slušaj, šta slušam? Ja postavim tako nek leti, koji ja sam uzeo tapiju na priču, sam stavio i čas. Imam jako uzrečica dosta i jako sam nerazgovetan, ali znam šta ću da kažem i nekako, vjerojatno tamo je misao, znam da Aca Radojičić ume da mi kaže, nešto igramo baš ovde Englezi, igramo na igre na Englezi, i on kaže, brate, ti znaš šta si ti pričao? Ja rekao, šta sam pričao? Kaže, što je najgore, ovi te razumeju. Kaže, brate, mislim, samo da ti kažem da nisi normalan, ali kao, brate, ovi su te skapirali. Tako da imam uzrečice, neću da lažem, ali kad pričam s nekim s kim je prijatno i kad to sublimiram se nekako i nemam viškove. Da li uopšte da te pitam kakve si u šopingu?
Ja tebe ne mogu uopšte da zamislim. Ja sam neodgovoran prema tim stvarima. Nemam pojma. Uglavnom, ja imam neke ušao sam sad u neke džempere, kao i to sam malo, izduksao sam, promenio sam malo fazon. Nemam, kupujem uglavnom kad mi se dopadnu neke pantalone, kupim 2 para, istih. Pa da, kao te mi se sviđaju i neće nikad više biti te i onda moram sada da uzmem 2 para tih i to je to. Tako da uglavnom imam iste komade. Bela majica, crna majica, 100 komada, jednobojni veš i čarape bele ili crne i to je nemam ja sad nešto tu majke, materijal volim više nego kroj. Materijal mi je mnogo bitniji nego kroj. Beograd, dakle, ima jedan poseban koncept, to je haos u saobraćaju, tako reći kolaps. Pa šta slušaš zaglavljen u kolima? Od neke 30. godine jako su me zaintrigirale radiodrame. Njih nema sad toliko mnogo i mislim da, nažalost, cela moja generacija je propustila taj neki moment radiodrama. Eto, to je neka doedukacija, potpuno besplatna, a pomaže da ne pošiziš. Nerviraju me stop svetla, su počela da me nerviraju u tim kolonama, u tim zmijicama, ja ih zovem, koje se protežu beogradskim ulicama. I sokacima, to su ta stop svetla, počeli su već da mi onako ulaze u oči, da već znam, rekao, sad ćemo svi da stisnemo kočicu, pa nećemo da stisnemo kočicu, da. Nekada si uzimo, čekao si tata da dođe sa posla da mu uzmeš auto, a ako nije mama uzela ili starija sestra, ti ga uzimaš, a sada svako ima po automobil iz kuće i to jednostavno matematika kaže da ne možemo da egzistiramo dalje tako. Čini mi se da smo postali kočijaši, psuješ li ti? Pa psujem, ne mogu da kažem da ne psujem, ali nekome nekada psovka, ja sad ne prepisujem sebi to, nego, na primjer, imamo Zorana Radmilovića koji opsuje po 100 puta, ti nikad nemaš osjećaj da je opsovao u životu. Zašto je to nekako rekao, da li je opsovao u tačnom trenutku ili šta. Moj otac, recimo, nikada nije psovao i nikada ga nisam čuo. Moji kući su slabo jako psovali. Ja smijem slobodno da kažem da sam ja najviše psovao ikada iz moje kuće. Borim se protiv toga. Mislim da je to stvar koju možeš da naučiš, ali mislim da je to jedna od stvari sa kojom se boriš ceo život. Kubrick ili je čovjek stvarno sleteo na mesec? Pa znaš šta, Kubrick uvijek deluje lepše nego da je čovjek stvarno sleteo na mesec, ali ja sam veliki ljubitelj Međuzvezdanog, Interstellara i pre neki dan sam ga baš pustio, ali sam zaspao, ali sam ga gledao 2 puta u bioskopu za 4 dana. Inače imam tu maniju da kad mi se nešto dopadne, gledam, bez obzira koliko traje film, gledam ga po 4-5 puta za nedelju dana u bioskopu, naravno ako stignem. I volim ceo taj sazvežđe i kosmos i sve, ali ja bih ostao na Kubricku. Dok ste snimali Jutro će promeniti sve, da li ste i na kraj pameti imali da će to biti tako značajan projekat koji će obeležiti, tako reći, jednu generaciju? Pa, mnogo mi je drago zbog toga što si sad rekla i znam da su ljudi, danas sam sreo novinarku jednu iz Hrvatske koja je rekla isto da je ta serija tamo veoma popularna. Pa mi smo krenuli jako, da kažem, simbolično smo krenuli. Tu nije bilo ni para, nije bilo ni vremena toliko da se snimi neka kvalitetna stvar, ali smo opet bili negde svedoci i dokaz da možeš sa dobrom idejom i sa dobrom pripremom i sa ljudima u koje veruješ da napraviš jednu stvar koja ostaje zauvek. Mnogo mi je drago što sam bio jedan od glavnih aktera te serije i mnogo sam uživao u tome, iako mi je došao u nekom potpuno ludom periodu. A s druge strane, neke stvari, mislim da su mi samim tim što sam učestvovao u njima uništene da ih gledam. I ne mogu da budem realan prema tim stvarima. Možda kad prođe neki vremenski period, kao što Montevideo, tek sad mogu da pogledam, ali da se vratim sad na Jutro. Mislim da je Jutro iznedrilo mnogo kvalitetnih glumaca. Ne računam Nikolu i mene koji smo tu jedni bili od starijih, od te postave. To je bila fenomenalna Jovana Stojiljković, Isidora Simjonović, Miša Dragičević, Hana i cela ekipa koju sad možda neću stići da pomenem, ali mislim da su iznedrili celu jednu. Zato je bitan taj projekat. Ja mislim da je objasnio da zapravo šta je moderna gluma, a zasnovana na nekim starim postulatima. I da, nisam svestan verovatno šta je još uvek Jutro će promeniti sve, ali uvek volim da ga vidim na televiziji. Ako ne možeš baš da gledaš, možeš da slušaš soundtrack koji je genijalan. Genijalan, da. I Neven Kogović koji ovaj čovjek svira u podvožnjaku dole ispod Zelenog venca, tačno u pasažu, to nije podvožnjak, to je pasaž, i koji ceo svoj prihod uvek da nekoj nezbrinutoj deci ili nekome kome to potrebnije. Onda, da, Žena od vanilije
i mislim da je soundtrack u stvari bio, pa muzika je veliki deo filma, ne mogu da kažem veći deo, jer onda ću neke druge stvari da zaboravim u tim trenucima, ali muzika je definitivno nešto po čemu se pamte projekti, filmovi pogotovo. A ovde mislim da je bila onako hrabra, moderna, zapravo ono što je baš trebalo. Čuvena je priča da Sean Penn, kada čita scenarija, pomisli znam da mogu, zato što znam tačno kakvu će frizuru da ima lik. Dobro. Po kom principu ti biraš ulogu? Je li ima ono prehrambenih uloga i ima ono uloga za koje ne Ima prehrambenih uloga i mnogo sam ih uradio i znaš kako, ja mislim da u tim prehrambenim ulogama, lepo si ih nazvala i jako surovo, ali jako tačno, i ukreću ti to, te prehrambene uloge moraš da odbraniš mnogo jače nego neke druge koje radiš zdušno, da tako kažem. A ja sam uvek bio u fazonu, nemoj da, mislim, dođeš na set i sad pljuješ neke stvari, a zapravo zarađuješ bolje nego neka cela porodica za ceo mesec i borba je generalna. Ja od kad sam se rodio neka je borba i mi smo uvek imali pa nemali pa, mislim, standardno kao u svim kućama, kao u 90% od domaćinstava. Nisam nikada dozvolio sebi isto da dođem i da budem nezadovoljan. Probam da nađem ideju u svemu što radim. Ja znam da to sad nije neka vrhunska umetnost, ali zašto da ne pokušamo da bude? Mislim da je to neki stav sa kojim generalno ljudi moraju da dođu na set. I ja volim kad ih takve sretnem. I zašto ja ne bi oplemenio neku tvoju ideju? Ja sam došao od moje kuće sa idejom, okej. Ali ja imam svoju vožnju, imam svoju emociju koju pratim, imam svoje gestove, imam svoje radnje, imam svoje postupke, imam fizičku radnju, govornu radnju i zašto bi se ja mešao u kostim ili u neke druge stvari? Ono o čemu sam počeo da razmišljam posle Jugo Floride filma je potpis tog čovjeka. Kako se taj čovjek potpisuje? To mi je baš došlo posle Jugo Floride i totalno igram neku kontru od čovjeka kog igram, iako se isto zovu Zorani. I ovo je bila sad imao sam neke menadžere, turu, sad imam Zorane i prvi put sam našao potpis tog čovjeka kog igram i potpis je jako banalan, ali mi je dosta pomogao. Mislim, pomogao, izašao jednostavno iz moje ruke, tačnije iz njegove, kako god. Ali, da, to mi je recimo, a frizure, da, menjao sam razne frizure i kapiram Sean Penna, idol mi je od detinjstva. I nisam razmišljao nikad od frizurama, ali su me stalno stizale neke lude frizure. Priči nam o Jugo Floridi. Jugo Florida je nešto najbliže prosječnom Balkancu sa svojom platom što može da dobije od Majamija. To sam negdje čuo, ukrao sam ovo, da sam negdje neki aforizam, još pre filma mnogo, kad sam bio klinac čuo, negdje se pročita. U Srbiji generalno su glumci mladi do 40. godine. Ja sam Jugo Floridu snimao kad sam imao 39, punio sam 40 te godine. To je bila zima, a sljedeće godine, znači već sam imao nepunih 40. I meni je Jugo Florida bila negde oprošte od Andrije kao klinca glumca i ulazak u neke, možemo da kažemo, zrelije godine, ali ne mora za sve da znači. Želeo sam sa tim filmom da se oprostim sa nekim dosadašnjim mojim radom. Jer mislim da je za svakog, za celu ekipu glumaca i celu generaciju glumaca jako bitno ko te vodi kao reditelj. Mi jesmo imali tu sreću da smo naleteli na Dragana Bjelogrlića kad smo bili klinci i da nam je dao jedno lansiranje koje nisu imale druge kolege. Ali mislim da je kasnije s kim radiš jako za tvoj sens i za sve jako bitno kako ćeš se razvijati i rasti. Vlada je jedan od tih ljudi, meni barem lično. Njegova autobiografska priča, prvi igrani film takvog reditelja i meni prva glavna uloga, u smislu imao sam i pre, ali posebno neka priča potpuno i posebno ton i miris i generacijska neka priča se hvata. I znam da je on onda rekao, ma radimo, pa šta sad bude. Ja verujem, ja rekao, brate, neću te razočarati i ja sam u tog trenutka prestao, zaista nisam izlazio više u grad, promenio sam neki način života, smršao sam 15 kila, 20 skoro za film, jer sam imao neku teoriju da buce ne dobijaju baš toliko empatiju kao neki mršavi ljudi koji su umorni. I tako da smo krenuli da radimo i to mi je bio do sada jedan od stvarno najlepših setova u životu, slobodno sve da kažem. Položio si ispit zrelosti? Pa mislim da jesam, da, mnogo mi je značilo i znam da sam posle, kad smo završili film, rekao Vladi jednu bitnu stvar, meni bitnu stvar, rekao sam da si ti odustao od mene sada, ja bi morao da odustanem od sebe na neko vreme i sigurno da bi se povukao i ne bi radio. Jer ako takav čovjek i takav profesionalac i tako talentovan čovjek odustane od vas, mislim da onda nisi ni za šta. Nalazimo se u Beogradskom dramskom.
Zašto bi trebalo ljudi da potraže repertoar i da dođu baš u Beogradsko dramsko? Prvo čega se sećam ovde bio je veliki broj divnih glumaca sa strane koji nisu bili deo ansambla. Bilo je divnih ljudi iz ansambla koji dalje igraju. Bila je neka mlada ekipa, to je bila Ljubinka Klarić, bio je Daniel Sič, bio je Ivan Tomić, Ivana Nikolić koja je dosta mlađa od njih, ona je bliža meni, ali je već krenula sa njima da igra, Petar Benčina koji je isto mlađi dosta od njih, ali isto bi bio već bitan ovde. I mislim da je u jedno 6-7 godina dok je Nebojša Bradić bio ovde upravnik, ovo pozorište imalo najbolji repertoar. To su predstave koje su se igrale po minimum 10 godina i to ih je bilo po 5-6-7. To su predstave koje je publika gledala po 5-6 puta, ja sam bio svedok toga, ja sam bio gledao to non stop. Ovo je moja kuća i mislim da ljudi ovde treba da dođu da gledaju. Pa neću biti lažno skroman, neke nas koji smo rasli ovde uz neke dobre glumce i koji dalje ovo gledamo kao hram. Imaš neki savet konkretan kako sačuvati prijateljstvo? Mislim da prava prijateljstva nikada ne prestaju. I mislim da ne postoji stvar koju bih zamerio pravom prijatelju. I mislim da skoro mi se desilo da nisam otišao na jednu svadbu baš bitnom prijatelju Dušanu Mariću, mom iz osnovne i srednje škole i mom drugaru s kojim se čujem svaki dan. Ali nisam mogao da odem na tu svadbu, radio sam jako dugo taj dan i bio mi je ceo period ludački i on me razumeo. I ja sam rekao, hvala ti, jer zapravo si ti ono što ja verujem da jesi, to je moj pravi prijatelj. Prijatelji koji se ljute na tebe moraju da shvate jednu stvar, da su oni pristani na tebe tako kakav ti jesi. Takvi su i moji prijatelji i smatram da imam savet za pravo prijateljstvo. Ako ste nekog prihvatili, volite ga do kraja života. Omiljena poslovica ovog trenutka, u ovom momentu tvojih žitija? Pa čini dobro neka i se čini zlo nadaj se. To mi je baka uvek govorila, Desanka moja, i mnoge stvari mi je ona govorila. Govorila mi uvek ko prosima da krunu nosi ti mu daj. I to su neke stvari, da, neko je u problemu u tom trenutku i mislim da su te stvari kojih se pridržavam i dan danas. Poslednje pitanje, sa kojim osjećajem ulaziš u 2026. Mislim da smo svi jako obazrivi. Ajde prvo da uđemo, ali pa ne znam šta da ti kažem. Sve ovo sada i kod nas i to sve što sve to stiska ljude, koliko god ljudi bili uključeni ili ne. I ne možeš da se raduješ nekim stvarima, znaš, ono kao sad smo za tu Jugofloridu dobili neke nagrade. Ne mogu da im se obradujem, kako bi se obradovao da živimo normalno. Ne mogu da se obradujem da ljudi su neki na ulici. Znaš, ne mogu da se radujem svemu tome. Drago mi je i jako sam ponosan na sve to. Ali pravo ti kažem, ne znam, nek dođe taj Božić da se svi malo smirimo i ta nova godina da pre toga malo proludujemo, ali i ulazimo u 26. sa željom da dosta je bilo više tužno i mučno i mračno ovde. Odavno, od kad sam bio beba još, stalno pamtim neko, kad sam se rodio 7. godina, neki rat u Bosni, onda taman sam srednja škola, krećem da budem mangup, broj 1 u osnovnoj školi, 8. razred, oni mi seku 8. razred, neko bombardovanje. Stalno nešto, mislim da je dosta tome. Želim u novu godinu da uđemo, da zatvorimo taj crni krug. Andrija, bilo mi je zadovoljstvo, hvala ti puno. Hvala tebi. Od srca ti hvala. Daj da te zagrlim.